Drugi dan dečije nedelje bio je u znaku dečijih želja. Poželeli smo želje da ih bacimo u balon, da nam se ostvare. Mi smo poželjeli želje da se to ostvare. Mi smo poželjeli da nam mame vode na fudbal i da nam nešto kupe. Ja sam zamislila da imam isto i torbicu kuću kao moja drugarica Iskra. Da budem istraživač i da idem u Indiju. Deca su u vrtiću kroz crteže na papir prenela svoje želje, nakon čega su ih vaspitačice okačile na panoe ispred radnih soba. Drugi dan dečije nedelje takođe je organizovan na platou ispred Doma kulture. Baloni sa dečijim željama poleteli su visoko u nebo. Oko 200 helijumskih balona vinulo se visoko u nebo zajedno sa dečijim željama. Mi smo pripremili ove godine malo drugačiju koncepciju, odnosno malo drugačiju organizaciju aktivnosti kako bi izazvali osmeh na licima naših mališana. Osim što su deca zajedno sa svojim vaspitačima crtala dečje želje na papirima, kao što smo već videli na platou ispred Doma kulture su deca zajedno sa svojim vaspitačima svoje želje zakačili na balonima i nakon toga su pustili balone da odlete zajedno sa svojim željama. To je jedna novina koju smo organizovali povodom dečije nedelje zajedno sa lokalnom samoupravom, gde je lokalna samouprava našim mališanima poklonila balone. Takođe i u mlađim grupama i u jasnim grupama se održavala ova aktivnost, samo što nije organizovana ispred platoa Doma kulture, već je svako bio u dvorištu svojih vrtića. Na kraju ono što mogu da kažem, a to je da se mi trudimo kao predškolska ustanova Bajka, da vrtić bude jedna podsticajna, bezbedna i srećna sredina za decu, što nam je ove godine u tom i tekako pomogla lokalna samouprava i mi im se na ovaj način zahvaljujemo. Još jedna od novina ove godine jeste i to da su mališani iz predškolske grupe poklonili crteže osnovnim školama, dečijem odeljenju Zdravstvenog centra Knjaževac kao i opštini Knjaževac.